Ako ste do sada redovno pratili emisiju Odrastanje, sigurna sam da vam je dobro poznata niška osnovna škola Radoje Domanović, koja važi za najoriginalniju u čitavoj Srbiji. Mi sada nalazimo u retro kutku ove škole, koji je omiljen mnogim đacima, vraća u prošlost, podstiče kreativnost, a pored mene je i direktorka osnovne škole Radoje Domanović, Dušica Tričković. Dušice, dobar dan i hvala vam što ste nam eto omogućili da i mi uživamo u ovom zaista predivnom ambijentu ovde. Hvala i vama što delite radost ovog našeg kutka i što zaista ove naše sve život i rad škole činite viralnim i tako i dajemo primjer dobre prakse i ostalim školama i ostalim učenicima. Kako ste došli uopšte na ideju da napravite ovaj jedinstveni retro kutak? Retro kutak je ideja od pre više godina, koja je bila samo ideja u okviru školskog razvojnog plana. I nikako se nisu tako sklopile okolnosti zbog mnogih i obaveza da se i realizuje. Ove godine smo krenuli polako, najpre sa repariranjem starog nameštaja koje ima ga mnogo u školi i nećete verovati, ali ova vitrina iza nas je bila sasvim drugačijeg izgleda i nju je u ovo stanje ovako posle reparacije dovela tetkica koja radi u našoj školi. Znači, senzibilitet je toliko veliki i pojačan kod svih i motivisanost za razvoj retro kutka, od tetkica, dece, zaposlenih do roditelja, a naišao je na oduševljenje bivših učenika škole, koje u stvari i najviše vraćamo u njihovo vreme kada se škola izvala Maršal Tito i u vreme kada su vinil ploče, kasete bile i najaktuelnije i kada se u stvari ta muzika i slušala. Da, i ovde je zaista mnogo originalnih predmeta, dakle imamo gramofonsku ploču, imamo radio, kako ste sve to nabavili, koliko sam razumela, to je timski rad svih vas iz škole. Tako je. Mi smo prvo ovim stolicama, stočićem, vitrinom i radijom hteli da motivišemo ostale, da svako da svoj doprinos. I zaista to se i desilo. Učitelji su počeli da traže po svojim tavanima i kućama stare uređaje, ali je bio uslov da sve to još uvek je u funkciji. Znači da to nisu samo eksponati, već da učenicima možemo da dočaramo i zvukom i slikom to vreme. Tako da gramofon, imamo i stari gramofon naravno, ali imamo i gramofon koji radi i pružamo mogućnost učenicima da slušaju ploče koje oni žele. Imamo stari žičani telefon, nećete verovati, ali su se... On je mene posebno vratio u detinjstvo kada sam ga videla. Tako je, da naša deca nisu ni videla ovu vrstu telefona. Oni su generacija mobilnih telefona, bežičnih telefona. Tako da su učitelji i roditelji polako počeli da donose predmet po predmet. Mi smo neke stare stolice i fotelje restaurirali i postavili ovde. Kao što vidite, ovo je običan hodnik koji bez dece i bez ovako lepo uređenog mesta bi bio samo jedan prolazni hodnik. Čak je simbolično da ovaj hodnik je u stvari ulica, odnosno spaja školu na dva perioda. Tradicionalnu školu, školu Pop Velje iz 1903. godine i školu iz vremena kada se zvala osnovna škola Maršal Tito, po tom imenu je i dan danas poznata. I najduže se tako naravno izvala od 1945. godine pa do 1993. godine. Tako da smo želeli da svaki kutak bude
topao kutak, sigurno i podsticajno mesto za rad, učenje ili relaksaciju. I ono što je najbitnije što sam ja primetila dok sam sada razgovarala sa mališanima, to je da oni zaista obožavaju ovaj prostor i najradije vreme provode ovde. Mi nismo imali baš potvrdu koliko će to biti njima prijatno, procenili jesmo, ali poseta ovog kutka je zaista svako vreme koriste da budu ovde, ali ono što je i već na neki način i dokazano istraživačkim jednim radom Centra za interaktivnu pedagogiju, to je tim psihologa koji je u okviru jednog projekta socijalno i emocionalno učenje i razvoj učenika. Kroz njihovo istraživanje koje se baš imalo je za cilj da učenici fotografišu najsigurnija i najpodsticajnija mesta u školi. Oni su gotovo svi dali fotografiju ovog retro kutka, etno učionice, amfiteatra, svečane sale i sale za fizičko vaspitanje. Tako da smo i naučnim istraživanjima došli do zaključka da je ovo jedno sigurno, lepo, podsticajno mesto za rast, razvoj i odrastanje naših učenika. Da, to nas je uverio baš malo prije vaš učenik 6. razreda, Aleksej, koji ovde rado svira gitaru i naši gledaoci će imati prilike i da ga čuju sad. Mi smo imali i školski bend i to je to, i oni su nas nekako motivisali da se vratimo pločama, kasetama, crno-belom televizoru i žičanim telefonima, ali u ovom trenutku zbog mnogo obaveza, a možda i korona učinila svoje, naš taj bend se rasturio, kao što su se rasturili i Beatlesi, ali se nadam da će se opet okupiti i početi da sviraju svoju muziku. Da, ono što je takođe bitno i lepo, to je da ćete vi u narednom periodu dodatno obogatiti ovaj prostor. A ovo je tek početak. Ovo je u stvari samo znak roditeljima, bivšim đacima, učenicima i zaposlenima da smo krenuli. Ovi zidovi će biti sasvim drugačiji, na zidovima ćemo imati sasvim postere i potpuno će biti jedan drugačiji koncept. Ovo je samo početak jer nam nije cilj da učenicima damo sve na gotovo, nego da oni promišljaju i da evo već imamo ideje ko će doneti postere, ko će doneti stripove, tako da već kreću, promišljaju i kako bi ovaj svoj prostor uredili, a na taj način i uče. To nam je zapravo i bio cilj da ovog kutka da ne bude sve na gotovo, nego da promišljaju, uče, primene i da znaju da ih i na taj način vratimo pravim vrednostima i pravoj muzici.
Da, a inače je vaša škola poznata po raznim inovacijama, tako na primjer imate uniforme za sve nastavnike. Također ovo je i zona bez mobilnih telefona, imate i skamije čak u jednoj učionici. Tako je. Skamije su stare koliko i škola, 1903. godine, još u vreme kada se zvala Pop Veljina škola, i želili smo da sačuvamo taj duh prve škole, tako da smo ih sačuvali, one su u odličnom stanju i tu smo, taj prostor je u stvari etno učionica, izuzetno lep prostor, prijatan takođe, i u njemu, i on je funkcionalan, nije samo izložbenog karaktera. U toj prostoriji se realizuju časovi verske nastave, časovi sveta oko nas i po želji učiteljice dovode decu i od prvog do četvrtog, njima je nekako najinteresantnije, ali mogu vam reći da i našim gostima koji nam dolaze na Savin dan je jedna od nezaobilaznih prostorija, prostorija sa skamijama. Nećete verovati, ali mnogi od njih nisu ni čuli i nepoznat im je pojam skamija. Tako da mi učimo istoriju jer smo na neki način uvremenili i istoriju, tako da mogu i od najsavremenijih tehnologija koje primenjujemo u školi do skamija i razrednog i table i ovih krede da deci damo da uče i da vide i da odaberu kako je najprijatnije i najbolje za njih. Da, vaša škola je također i dokaz da deca i te kako mogu bez mobilnih telefona. Tako je. Mi smo još daleke 2018. godine prepoznali da je mobilni telefon veliki stresor za našu decu i veliki šum u komunikaciji između ne samo dece, nego i roditelja i nastavnika. Tako da je bio, kao što rekoh, veliki komunikacijski šum, digitalno nasilje, čas nije trajao 45 minuta, nastavnik je bio u ulozi trijažera, da li treba da se telefon ostavi, ugasi, isključi ili da dete pusti da razgovara, da napusti čas. Tako da su sada časovi ekonomičniji i efektivniji, traju 45 minuta, a verbalna komunikacija je izuzetno kvalitetna, tako da verbalnom komunikacijom i možemo da rešimo problem mnogo lakše nego što to možemo porukama. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i zaista ste odličan primer svim i osnovnim i srednjim školama u Srbiji. Hvala vam najljepše. A sada predlažem da pogledamo u narednim minutima i to kako deca ovde najradije provode vreme. Isidora, kako na tebe utiče ovo mesto? Pa mene ovo stvarno podsjeća na kuću moje bake i kada sedim ovde stvarno se setim detinjstva, podsjeti me na neke drage ljude, na drage uspomene. Stvarno je puno ljubavi i toplote, uživam prosto da sedim ovde. Šta najviše voliš da radiš kada si ovde? Kada sam ovde, pa s drugarima obično ovde pričamo o prošlosti, kako su, ovo je zapravo ovako bila svakodnevnica naših baka i deka, pa volim drugarima tu da pričam i da slušamo muziku ponekad i tako. Da, vaša škola specifična je zbog toga što nema mobilnih telefona. Nema mobilnih telefona, nikako mobilni telefoni su isključeni i u torbama su, ako ne ostavimo ih kod kuće. Thank you.
imamo dosta starovremenih stvari kao na primjer stripove, stare telefone, muziku stalno ovde slušamo staru i nekako ovde se osjećam lepo. Lepo mi je, nekako se isključim iz ovog sveta i nekako me vrati u lepu prošlost kad je sve bilo kako treba. Pa ovde ima veoma zanimljive muzike kao što ste primetili i veoma volim da čitam ove stare stripe zato što je stvarno nekako drugačije i to više nisam nigde viđala. A da li si imao prilike ti nekada da vidiš negde kod nekoga evo ovakvu prostoriju? Pa retko, ovo je stvarno specijalna prostorija i stvarno i se divim, predivne i veoma volim da uživam u njoj. Naprimjer, meni je ovo lep kutak iz razloga jer je nekako elegantno i posebno sređen, pa se zato ja nekako posebno isto sećam. A kako ti najradije provodiš vreme ovde? Pa neki put sa društvom posedimo ovde i popričamo, pa idemo na čas i tako. Najčešće sviram gitaru kod kući, imam električnu gitaru, ja sam u školskom bendu i pored škole imam svoj bend. A ovo mesto bi mogli da iskoristimo za mesto gde bi mogli da probamo da sviramo gitaru, da sviramo i slično.